Ovako sam pomislio na ono 52. Bila je jača od ove. A samo ja nisam bio ovdje, sreća je to. Onda u onom vinogradu, vidiš, one odrne. Nu je bila debela voda, prije. Ali i ova je bila strašna. '52. je bilo slično, ali nije ovako. Manje je bilo onda. Dole onda nikad nije vliko vode bilo. Napolju dole. Samo je ovdan ovi. Ali drugčije je sad bilo, onda je bilo ovi potok prohodan, a sad ima po njemu nasipa, pa nije moralo ovako doći. Ali eto vidiš, došlo je, zato što je bilo veće nevrijeme. Ja sam nekako branio sam se dok je gotovo trajalo i to je nešto bilo, ja sam ustao već oko 12, tada je počelo i onda jedan prva tura bila, ona je bila malo blaža jer je zemlja je bila takva, treba ona pila je, dosta, ali druga je bila najgora, a treća malo je blaža, to ti je bilo. Ja sam mislio da će ulić uptu, kada je počeo građa navrata. Onda sam tako jevio, to mora. Rodo se otvorio, veli, odo ja naspram. Nevista je moja jutro došla dole što stanuje, ona izbjeglica iz Sarajeva. I ona došla, kaže, krmenja mi poplivala i izašla u šumu tamo, isplivala. Koliko se podučile, kuruzu voda do klasa, ima 2 metra, možda i više. I ja sam računao, a vidim u kanalu nema vode, da je to zasulo kanal i voda iđe sva doli iz kanala. Sve sam ja gledao od početka do sušetka, onda sam legao nešto po 4 sata, nisam. A to je bilo ponoć i počeo. I šta ćete sad, nećete grožđe imati? Pa ništa, radi mene toliko, radi unučadi, ja bih želio i opet da imam, da im ostavi nešto. Ali nema šta ostaviti. Evo ovdje vidiš čovjeka uništilo ga, da ga ne mere istribiti nikad dok je živ, a nema mu vele godina za živiti. Vidite onaj dole kanal, on je sad pun kamena. Ljudi su već došli dole, vade onaj pijesak i da već u podrume tamo voda što ide borkano, sad ustavili. Šta će ljudi? Ma šta će raditi, niko ti tu ne mere, nema nikoga. Ovako koji za turum. Marko, hvala ti. Živio.